čim završimo projektno-tehničku dokumentaciju, raspišemo javni poziv, dobijemo sve dozvole, idemo u izgradnju. Već kada budemo, pre nego što krenemo u izgradnju, ući ćemo u projektno-tehničku dokumentaciju za javnu garažu iza Želovog, odnosno pored Želovog. Do kraja godine očekujem da bude završen bulevar Vojvode Putnika do Lozničke reke, završavamo svu neophodnu dokumentaciju za nastavak bulevara do Nemanjine ulice i to će takođe biti veoma značajno i važno mesto za javno parkiranje u gradu. Kada uđemo u tu fazu izgradnje, nadam se do kraja sledeće godine, radimo odmah projektno-tehničku dokumentaciju za javnu garažu u Sinđelićevoj ulici. I sa te tri javne garaže mislim da će grad dosta biti rasterećen. Makar ova gradska zona, posebno kada budemo, a ubrzo ćemo zatvoriti i ulicu Župana Stracimira za saobraćaj, dakle to će biti pešačka zona. Tih 17 parking mesta koje se sada nalaze u ovoj ulici bit će premešteni kao poprečno parkiranje ulicu Jaroslava Kuželja. Dakle, tu nećemo ništa izgubiti, ali je mnogo malo parking mesta, slažem se i sa ovom javnom garažom kod taksi stanice, odmah za tim izgradnjom javne garaže pored Želovog igrališta na bulevaru Vojvode Putnika i treća velika i značajna takođe javna garaža u Sinđelićevoj ulici, uži centar grada će biti potpuno rasterećen.